Toma Fila je, pošto je objavljeno da je on hospitalizovan, ja sam se malo prečuo sa Tomom Filom i sa direktorom klinike. On je dobio astmatični napad. Ja nisam ni znao, on mi je rekao da od malena boluje od astme. Noćas je dobio i temperaturu i radi svake predostrožnosti i pomoći će naredne 2-3 dana biti u bolnici na hospitalizaciji. Naravno, uz njegovo protivljenje svemu tome, ali lekari su smatrali da je to ipak potrebno, imajući u vidu da su u toku i testiranja, da li je to astma ili je u pitanju možda COVID i tako dalje, ali u svakom slučaju, eto, to je informacija koja je od jutros aktuelna, pa da ne bi bilo različitih dezinformacija, da vam kažem, s prve ruke, pošto sam malo pre razgovarao sa njim.